E tako, sad i zvanično setva pšenice može da počne. Vremenska prognoza je dala zeleno svetlo, a ratari su konačno izašli na svoje njive i započeli radove oko setve pšenice. S obzirom da još uvek nismo ušli u novembar mesec, bez obzira na ovo kašnjenje od pune dve nedelje, može se reći da je setva započeta u optimalnom roku. Ratari su zadovoljni sa vremenskim uslovima, kao i sa stanjem zemljišta koje je idealno za setvu. Krenuli smo u setvu, setva se odvija onako normalnim tokom, bez nekih većih poteškoća, a zemljište je pristojno dobro, vlage ima, ne lepi, znači sada smo u toj fazi kada je idealno da se to odradi, da se odradi taj deo posla, da se poseje, da se ne čeka neko lošije vreme kada ne znamo kada ćemo posle opet moći ući u njive. Naravno, da bi se došlo do dobrih prinosa, određeni uslovi se moraju ispuniti. Pored odabira sorte, priprema zemljišta koju smo skoro snimali je takođe izuzetno važna, kao i setva deklarisanog semena. Sve ostalo zavisi od neba. U zemljoradničkoj zadruzi Srem u Inđiji očekuju dobar prinos. Pa ovde kod nas u OZZ Sremu pšenica se sije na 120 hektara. Trenutno smo na nekoj trećini setve. Posijano je oko 40 hektara, uglavnom su to strane, da kažem, visokoprinosne sorte, mada imamo i naših domaćih novosadskih sorti, kao što je semonida i lina, one će zauzmati trećinu zasijane površine. A ono što je do sad uspelo da se poseje pre nego što su krenule svakodnevne kiše, jeste nekih 20% pšenice. Evo, već se nalazimo na početku treće dekade oktobra i posejano je svega 20% od nekih planiranih površina pod pšenicom, tako da je ostalo dosta pšenice još da se poseje. Optimalni rok je do kraja oktobra i svakako da će poljoprivrednici iskoristiti ovo poboljšanje vremena da što više pšenice poseju u optimalnom agrotehničkom roku. Da za kraj kažemo i ovo da su odlični predusevi za pšenicu, grašak, soja, kao i rani hibridi kukuruza i suncokreta.